Dobrodošli u Jocinu kujnu. Danas pripremamo jako interesantan recept. Ruske punjene paprike. Sa prilogom su, apsolutno se drugačije pripremaju kao što mi pripremamo, ali jako su ukusne i jako interesantne. Preporučujem i vi isto na ovaj recept da pripremite ove lepe ruske punjene paprike. Možemo krenuti u avanturu pripreme ovoga predivnoga jela. Potrebno je 4 lepa krompira, 400 g junetine, 2 sveža paradajza, 2 crna luka seckan na kockice, 1 crni luk seckan na režnjeve, pola kafene kašike bivera, 1 kafena kašika crvene slatke paprike, 1 kafena kašika kima mlevenoga, soli po ukusu svako, suncokretovog ulja 4-5 kašika, 5 supenih kašika peršunovog lista seckanoga, 50 g pirinča ili vam riže, 2 šargarepe, 9 paprika koje ćemo da punimo, voda je potrebna i naravno danas jedna lepa čaša vina iz vinarije Kovačević za kuvara. Možemo da krenemo. U jednu posudu stavimo junetinu, seckani crni luk, rižu, peršunov list, jako lepo peršunovog lista, mnogo zahteva. Takav je recept. Crvenu slatku papriku, kim, biber, svako soli koliko je naučio da soli i ovde se zahteva da se stavi malo ulja, pošto je junetina i nije dovoljno masna, tako da treba malo ulja da se sipa. Sada sve lijepo zajedno izmješamo, da sjedinimo ove elemente. Umesili smo sa rukom jako lijepo ovu našu smesu. Primetili ste da ovaj recept ne sadrži jaje i ne sadrži beli luk. Ovo je ovakav ruski recept. Sa rukom punimo lijepo ove naše paprike. Sve dok imamo paprika, sve ćemo lijepo da napunimo. Jako to lijepo brzo ide, pošto radimo sa rukama. Sve dotle dok ima paprika, smese, dotle radimo. Jako lijepo ide. Isto i ovo odmara živce. Ako vam ostane malo smese, kao što je i meni ostalo, samo lijepo stavimo na stranu i to stavljamo u vodu u čemu ćemo da kuvamo paprike. Pošto unutri nema jaja, neće da se zgusne. Samo lijepo sklonimo na stranu. U zagrijanu posudu sipamo 2-3 supene kašike suncokretovog ulja i crni luk. Malo ga izdinstamo. Nakon 4 minuta luk je polako se opustio. Možemo slobodno da sipamo 50 g paradajz paste i sada ćemo ovu paradajz pastu lijepo zajedno sa lukom još da pržimo. Paradajz pasta jako podnosi temperaturu, tako da jako možemo lijepo da radimo. 3 minuta smo zajedno pržili pastu i crni luk, sada sipamo paradajz. Paradajz će lijepo sada da ohladi ovu našu smesu. Sada možemo da posolimo i da pobiberimo.
i dalje nastavljamo da dinstamo ovu našu smesu. Samo lepo ovako. Nakon 4 minuta stavljamo šargarepu i šargarepu zajedno dinstamo sa ovim paradajzom i lukom. Nakon 2 minuta sipamo i krompir. I krompir zajedno u ovoj smesi da preuzme ukuse, lepo izdinstamo. Nakon 2 minuta počinjemo i lepo stražimo naše paprike. Samo ih ovako slažemo. Lepo će svaka da nađe svoje mesto. Vidjet ćete, to će biti baš onako kako treba. Taman su nam sve paprike našle mesto. Možemo sada da sipamo vodu. Vodu sipamo taman toliko da lepo pokriju paprike, taman koliko je dovoljno. Sada možemo da stavljamo ostatak od našeg punjenja što je ostalo. To će lepo da se raziđe i to će jako lep ukus dati ovom našem soku. Vidjet ćete. Znači, samo ovako lijepo poređamo. Tako kada smo sve stavili unutra, još jednom posolimo. Stavimo bibera. I lijepo kad počne da ključa na srednjoj vatri, kuvat ćemo dok se ne skuva. Pogledat ćemo ovako, kada počne da ključa, smanjimo na minimum, stavimo lepo na minimum, poklopimo i čekamo da se skuva. Jedan sat su nam se kuvale ruske punjene paprike, savršeno izgledaju, možemo da serviramo. Gotove su ruske punjene paprike. Pogledajte kako su se one divno, lepo skuvale. Krompir je mekan, prilog je mekan. Jako je bilo interesantno pripremiti ovo jelo ruske punjene paprike. Mi ne pravimo na ovaj način, ali je jako interesantno i jako iskustvo je jako lepo da možemo da vam preporučimo da i vi isto ovako napravite ove lepe ruske punjene paprike. Jako mi je drago što pratite Jucinu kujnu i ako ste u mogućnosti, molim vas da me lajkujete, znate da to meni mnogo znači. Do skorog vidjenja, puno pozdrava od Jucinu.